Jeste, da se evo ti Sokić. Ćao, to. Ćao. Što gledaš? More. O? Ne zajebavaj me. Jako je lijep. Jeste, super, znaš, ja ću s onog drveta skastem u vodi. Znaš, ja kad vidim ovako ovu vodu i ovo drveće, ono na mene dođe da uzem lavor, isto ko tata i da umosim noge. I da se ja osvježavam isto. To znaš, šta će nam lavor i to, ako mi možemo i da odemo na more? Tek kako mi sjaj ti da odemo u tom moru tamo gde plivovni ljudi, a? Aha, da se kupamo, da se brčkamo i da bude super. To ti je odlična ideja, uopšte nije loša, majke. Znaš šta? Kad ćemo poći? Možda pođemo od... Jesi ti ispakovala stvari? Jesam. Pare imaš, normalno imaš. Nemam. Nemaš pare? Pa onda ne znam, nemam ni ja, znaš. A što ćemo trati? Pa znaš šta, ovako gledajući kakva je sad situacija, tako da smo tanki finansijski, izgleda da nećemo da idemo ondak. Slušaj, ti da si neki gospodin, ko što nisi, ti bi me odveo na more. Mene i celu familiju. Pa ja da imam pare i ja bi išao na more, ali nemam. Dao sam vam sve ste pojeli. Ja što sam imao, dao sam. Kome si dao? Svima. Što lažeš? Ja lažem. 100% kriješ negde. Za Boga, ja lažem. Za Boga ti lažeš. Znači lažeš 100%. Nemam, bre. Ajde bre, sram te bilo bre godina bre. Mogli bi vi da izvadite neke pare, ne sam ja da vadim. Od kad sam došao ja vadim pare, niko drugi ne vadi pare. Pa sram te bilo svih godina koje imaš bre. Čuješ? Hoćeš limun? Ma da uzijemo lavorce, jel? Znaš šta nije loše da ti napunim kadu, da zamišljamo kako se kupamo. Da uzemo patkicu, može? A to je super tuto, a to zimi smo radili. Ja hoću da na more, da me vodiš. Hoću ja tebe da vodim, a nemam sa čega. Ako krenemo biciklom, doćemo za 3 godine tek tamo. Imam ideju. Tata može da nam finansira to letovanje i da bude sve u njegovom trošku pa se življavamo. Znaš, ba to može da bude. Tata! Šta? Hoće vodiš mene i Cvrleta da idemo u Havajima na moru, da uživamo jedno 7 dana do 20. Mislim sve da bude u tvom trošku, da se mi življavamo, da pijemo šampanjci, da se mazemo, da skupljamo skoljke. Znaš, da idemo u noćni klub, znaš, totalno se življavamo. Jel hoćeš? Odakle sine pare? Evo i ona mi traži pare. I vi tražite, pa sam dao. Pa sam dao pare. Sve što sam imao ja sam dao. I sve smo pojeli. Kakav je on stoji matori, sve je gori dan grizavku. Mnogo mi ga nervira. A šta sad da radi? Kupite lavore i hladite se, šta vam kažem? Nemam. Na što si bre dao? Da imam odakle mi. Šta naš sam dao? Na što si dao pitam? Na hranu, sve ste strpali u guzice. A da ćemo sad da radimo? Ništa. Uzemo neku struju i da mu ubacimo ono da pere noge i da gubije struju. A mi se sad da radimo za letovanje, to? Pa to. Ništa. Ne znam. Pa onda stavimo gledamo onda. Možda to nije loša. Pazi, super. Kristalac je od duvova vetar. Ja bi se tamo brčkala i da mi ti skupljaš školjkice. Ma skupio bi ti ja školjkice. Joj, ko se ne bi tamo brcko. Nije tamo samo za brckanje. Tamo kako može se uziva. Jao. A ženske? Pa? Kad bi znala kakve ženske ima tamo. Visoke, crnke, preplavno. I onda kad ide onako kroz plazu, ona ljulja, znaš, njoj onako guzovi ljulju, a ovdje napredom nise se onako, znaš, onako nise, i tako oni lujaju su mi talasi, znaš kakve ženske. Tu su nešto malo... Pa šta se udaraš, to su normalne one ženske, što nosu tanke gaće, one, znaš, one. U stvari njih ne vidiš te gaće. Zgodne, lepe, visoke. Pa ćeš opet udalje? Nemoj.